moje ime i u ime grada Pirota želim najprije da vas pozdravim. Naravno, predškolce koji su tako lepi i sređeni kao i prvake. Ovo je veliki dan za decu, ali i za roditelje i za bake i deke i za celu porodicu. Verujem da ste svi uzbuđeni i da se ovaj dan pamti. Ja pamtim kad sam prvi put došla u ovu školu, kad sam bila isto prvak i uvek se rado vraćam. Želim puno sreće đacima, da lepo učite, da imate dobro prijateljstva i da svi budemo srećni i ponosni na vas. Još jednom vas pozdravim i želim puno.